Da li sve teče prema planu? A s obzirom da se radi o prvoj kategoriji turnira po kalendaru Teniskog saveza Srbije, naravno da sam zadovoljan ocenom. 33 devojčice je danas na turniru prisutno i su one naravno koje su među najboljima u Srbiji, tako da nemamo razloga da budemo nezadovoljni, čak šta više, nismo ni očekivali ovoliki broj, ovo je jako, jako dobar odziv. Nadam se da će nas i vreme poslužiti da taj turnir do kraja dovedemo. I ovako... Što se tiče, znam da ovde ima dosta turnira u TKSO 022. Šta je bilo od prethodnih značajnih turnira i šta još očekuje vas tokom leta? Da, prošlog vikenda smo imali prvenstvo Vojvodine za dečake do 12 godina takođe. I došli su opet najbolji takmičari iz najuspešnije iz Vojvodine. Jedino Mirković nije mogao da učestvuje, razboleo se. I zadovoljni smo sa kvalitetom. Nažalost, devojčica nije bilo. Nije bilo ni veliki broj takmičara što se tiče dečaka, ali su došli najkvalitetniji. Tako smo i to jako dobro organizovali sa naravno nagradama. Pored toga, imamo u planu, znači, još dva turnira, ali to je uzet do 10 godina. U avgustu imamo jedan turnir zelene kategorije, to je znači, za 10 godina, i imamo međunarodni turnir Kup Nada, tradicionalni, znači, on je kraj zadnji vikend za avgust. To, da, znaju svi kako je lepo to organizujete i koliko se lepo deca ovde i roditelji provedu. E sad, ja sam primetio nešto, a sigurno su primetili i deca i roditelji, ne primetili, nego verujem da im dosta znači, da ste vi na ovim turnirima zaista najznačajnijim koje organizujete i na ovom i na prvenstvu Vojvodine, zaista za najbolju decu pripremili zaista vredne nagrade, reč je i o patikama i o teniskoj opremi i o majicama, što naravno i pehari koji su onako stvarno veliki i lepi. Pa, kako bih rekao, to sigurno znači njima, pa čime se vi rukovodite kada to insistirate na tim stvarima? Pa smatramo da je to jako važno za tu decu. Kad vidite tu njihovu radost, kada oni dođu pogled, koji su to pehari, nagrade koje ih očekuju, oni su toliko zadovoljni. Pored toga, mislim da je to jedan impuls za veći broj okupljanja za igranje tenisa, da se to ne svodi samo na neku skromnu dodelu, neku malu pehara ili medalja. To jednostavno u ovom klubu nije praksa, nisam to nikada praktikovao. Najmanji, da kažem, najmanje značajan turnir kod nas ne prolazi bez nekih nagrada. A kamoli ovako kad su turniri prve kategorije ili prvenstva, da li vojvođanska ili iz Teniskog saveza Srbije. Tako da, to je naša praksa i mi ćemo to držati se toga. Smatramo da je to neki od, da kažemo, osnovnih stvari koje treba da praktikuje svaki klub. Jedino, zamisli sad dolaze ljudi iz raznih gradova, klubova, veoma daleko, pa samo je važno da prate tu kutizaciju, mislim da to nije dobra praksa. Treba da se, znači, omogući jedan lep prijem, znači kao što mi ugostimo sve
takmičenje sa voćem, sa posluženjem, ne znam. Da, bude i torta i često i razne posluženje, pice i svašta, znaju ljudi. Da, ovaj... Da nekako se da značaj svemu tome. Tako je, znači to je ovako naša praksa i mislim da bi trebalo to i drugi klubi malo da prihvate i da nema tu koristi od toga finansijskog. Da, da. Ali, ajde već ako organizujemo nešto, pa neće nas ni da kažemo 100-200 evra gore, da neće nas koliko više štetiti. Da, zaista, evo, prenosim isto i pozitivne impresije i roditelja i u vezi sa svim tim i ja se nadam da će i više klubova se rukovoditi tim primjerom. Pa nema šta, vaše prisustvo i praćenje, da kažem, tih događaja, je vrlo, vrlo lep način to radite i svakako to će isto dati neki impuls i drugim klubovima, sigurno da vidite, da malo i vaše reportaže, ako imaju prilike da vide. Da se vide da može i ovako da se organizuje. Jesu, vi ste dali tu priliku da oni mogu da pogledaju, da možemo i tako. Da, naravno. S obzirom smo mi mlad klub i veoma mala sredina. Da, tek 5 godina i nešto, 6 otprilike. Otprilike 6 i mala sredina smo, ali znači, to ja mislim da radimo jako dobro. Eto, taman ste mi dali šlagvor za sledeće pitanje, jer vi ste, osim što rukovodite ovde klubom i naravno u Teniskom savezu Vojvodine i Srbije, vi ovde radite sa decom, znači svakodnevno ima puno dece, ja vidim i pratim i na društvenim mrežama i tako, pa i znate šta njima i znači i kako da nekako se omasovi sve to, tako da ako možete da mi malo kažete koliko ima dece u TKSOL 022 i koji su tu noviteti, za koje se sve turnere spremite, a vidimo i da ima rezultata. Jeste. Imamo trenutno registrovano 23 dece, znači Teniski savez Srbije i oni su znači takmičari zvanični. Rezultati, što ste rekli, su za ovaj klub više nego dobri, impresivni, znači naša deca se plasiraju uvek u završnici turnira. Tu su polufinala, finala, četvrtfinala. Bravo, tako je, vi to dobro znate. Ali ukupno ima preko 30 dece tu koje treniraju. Što je za jedno malo mesto, veoma značajno. Koliko Šidbeša ima otprilike stanovnika? Pa negde oko 8000 trenutno, to je zaista jako malo, ali... To je fantastična procena, zaista. Mi ne pravimo neku reklamu ovako posebnu za dolazak dece, ali čuju od dece koje već treniraju da je to kod nas dosta, dosta dobro. Mi ne samo da treniramo, učimo tenisu, nego decu vaspitavamo na pravi način. Tako da, nadamo se da imamo i neko priznanje. Nijedno dete koje je ovde došlo nije otišlo iz ovog kluba. Znači, lepo im je da. A onda će verovatno i to vaspitanje i neki fair play verovatno primeniti i u životu. Da, to je osnovni cilj. Ne možemo svi da budemo šampioni, to je sigurni pobednici, ali znači da budu vaspitane, deca da budu uspešna, da znaju da se bore u životu na jedan pošten način pre svega i to je to osnovno svega. Sad se sigurno pripremate i za državno prvenstvo do 12. Do 12 godina. Učestvovat će naš Bogičić Čuraš, ovako koji je sad bio četvrtfinalista, gdje smo da mogli malo i više, ali dobro će za sad. Nismo nezadovoljni, nema razloga da ti nezadovoljni. Eto, da vam poželim uspešne rezultate i dece i naravno da organizacija turnira i ostane na ovom nivou i da imaš sve više dece i ovde kod vas i uopšte u srpskom tenisu. Hvala i vama, želim uspešan rad, a mislim da ste zaista napravili dosta velike skoke u prethodne dve godine i to nas posebno raduje. I na podršci, da, i na saradnje. Da imamo tako neko ko nas zaista prati, ne samo nas, nego sve klubove u Srbiji, čak i iz regiona vidim informacije, to je znači već ste postali veliki. Pa dobro, nismo baš, ali malo smo mlađi od, možda 6 meseci smo mlađi od kako je osnovan. Izgleda da smo trenuli u pravo vreme. Da, u poslednjem trenutku. Eto, hvala puno.